Kad dođe neko sa strane i kada ga dočeka garda, ispred automobila gde se parkira visoki državnik stoji veliki pirotski ćilim i kad se stupi na tlo Srbije, da tako kažem, prvo se stane na pirotski ćilim pa onda garda. Bio je veliki poklon Erdoganu, koliko ja znam i Putinu, sada Makronu. To su stvari koje prezentuju Srbiju, naše kulturno nasleđe i to je dokaz da mi radimo pravu stvar kada govorimo o popularizaciji pirotskog ćilima i obnavljanju pirotskog ćilima ne samo u Srbiji, nego i u svetu i čini mi se još jedan dokaz relevantnosti, odnosno utemeljenosti moje ideje da svaka ambasada u svetu srpska ima pirotski ćilim.